Čini se tebi da je mutno, nije. Ja kad odim, gdje god budem sam, nemam problema. Ne daj hazete više, hazete! Ne daj više, provarče ga, provarče ga. Neće uči. Neće uči. Šanse nema koga, ja se ne bi upratio. Ma likad ne neće na nas, borac. Ha? Ima smije nam. Problem. Ha? Neće, bolas. Juče je ovo. A šta hoćeš, ima od... Pa daj mi jednu vodu, ja vam... Hoće vodu, če? Iću vodu. Nije to čivot, nema. Letjeli su signali. Oma slika bolja. Pa ne vidi, ne vidite ljude. Jebi ga, promaši sve ovo sunce na nešto. Nemoj promaš, ne valja, ode na nadrugu stranu. Dobro je. Sve uredno. Gdje je glavni odgovor, evo ga gore. Rekao bi ti ja gdje, ali ne mogu ja sad. Dobar je, nema. On je mislio da ide u tu silu. Nekada, pusti ga, pusti ga. Ode, ode. Ma neće, ba ne znamo šta je. Hoću, hoću. Ne znamo ni što je došao. Nije došao, nije prošao. I na nas naletio. Nije, dobro.